Protiv Dane Bubamare. Ajde, Dana Bubamare, izletivamo. Evo je naša Dana. I naša, Tanja Akanić. Dana, Dana. Vidite kako se ovdje, i kakve su slatke. Razvojite se malo. Evo, pogledajte ljudi. Ovo je Tanja Savić. Zdravo, Tanja. Ne, ja sam Dara Bubamara. A ovo je Dara Bubamala, ili kako reče, Bubamala Tara. Ja sam Tanja Savić, stidim se, nemoj mamiti. Ajde, vi krenite, a mi ćemo ovdje da vi izgledimo. Ajde, ja ću prva. Ajde. Evo, dogovore se, prvo peva Tanja Savić. Jeste. I Dara Bubamala. Bravo, Daro. Ovo je bila Dara Bubamala kod Tanja Savić. A sad nastupa normalno, zna se.
Tanja, Savićko dala buba mala, ako se opet nisam zbunio. A valjda nisam, majke mi. Izvoli, Tanja, pa se drži. Luda i mlada i verovala da ću ostariti sobom, a srce najlakše strada kada se meša navika sa bolom. Samo da videla nisam očima svojim da je ljubiš, možda bi prolaza kriza bila to i ti bi shvatio što odlučne ko je pobedio. Prvo da čujemo aplauz za Danu Bubamalu ili za Tanju Savić. Aj, za našu Danu! To! Odlično, odlično! Bravo, Daro!
A sada čujemo aplauz za Tanju Savić ili za plavu Daru Bubamalu. Ja bih rekao da je nerešeno. I ja koliko mogu da čujem, mislim da je ovdje stvarno nerešeno. Dada jednako Bubamada. Eto. Ajde, Tanja, ti pođi s menom, mogu da ti okrpim te pantalone. A dođi ti sa nama da popijemo pićence, ajmo. Ajde. Ćao. Ćao. Ajde ti sa nama, Šeki, ajde sa nama. Ajde, Šeki, sa nama.